katastrofa dok budemo izašli na tamo do Pantaške pijace, ma prođe 40 minuta. 28 sad ljudi pušta iz automobila. Sad ljudi teraju na posao. Popijeno most na Dunavu. Koja gužva na pola mosta. Ne, može. Se ne krene u 2 ujutru da bi ovo prešao pola tri ko normalan čovjek odmah. Džaba. Na pola mosta smo stali. Ali ovo obilaznica oko Solun? Nije, ulaze u Beograd. Plašić su napravili tu raskrsnicu za ulazak. Malo ulaza ima i skretanje u levo blokira pravac u pravo. Trebali su to malo da rašije. Ah, prođe živo dok izađemo iz Beograda. E, ona otvori vrata, pljuje napolje. Lepo. Pa u Srbiji prođe jedna četvrtina života čekajući u nekim redovima. Nekim saobraćenim gužvama. A posebno se odnosi na Beograd. Ta konstatacija. Ha, a ima da se načekamo. Znači. A gde onaj semafor što skretanje za autoput za Novi Sad. Ovo da vidimo da možemo levo, bacimo se levo, je, prošli smo za levo, je. E, idemo, još jedno za levo, pa možda ćemo i brže izaći iz Beograda. Skretanje za autoput za Novi Sad je prilično zapušeno. Sad je ovde, u fora, još jednom telefonu, a što ja snimam, ovo je time s telefonom, gde imaš da snimaš i rutu ovaj, kojom voziš. E sad, ili da postojiš još jedno 5 kamera, pa da imaš telefon ovaj koji ćeš da snimaš, ali ako su ovakve 2 kamerice u pitanju, onda bi trebao još bar jedan telefon da bude tako da ga imaš. Da ne znaš šta ćeš s njim, pa ga imaš. Krenuli smo! Uš, malo. Ima da se vozimo 10 sati. Ko ne 11. Šta bi mi bez naših motorista? Šta bi mi bez naših motorista koji se ubacuju na koje moraš da paziš više nego na sebe. Gledaj ga. Uvlači se, izvlači se, uvlači se, izvlači se. A mi da se prestrojimo u levo. Uiii! I dolazimo do tačke gde prvi put vidimo znak Miloš Veliki, ali nećemo tu da... To je autoput za Zagreb, pa onda ideš okolo, okolo, okolo aerodroma Expo-a, tu će i Expo da bude, vidjet će se s autoputa sigurno. I evo nas, na ključnoj raskrsnici. Ako ovdje ne skrenemo desno, vraćamo se u Beograd i onda možemo slobodno da se vratimo za Pančevo. Ali mi smo dovoljno mudri da skrenemo desno. I još malčice. I skretanje mudesno. Uključit ćemo se na autoput Miloš Veliki. Miloš Obrenović. Imamo uslovno desno, ali onaj nije uslovno rođen, onaj prvi, on je rođen samo za pravo. On nije rođen za desno. I evo na...
nas na autoputu tačno u 8 ujutru, to jest nismo još na autoputu. Al tu smo. To je to. Imamo još par semafora i više nemamo semafora neko vreme. Evo, Toši Bunar po nastavku, kako god da se zove ulica. I zaobišli smo i Surčin, i Expo, i put za Zagreb, i sve zajedno. Na 698. kilometru nalazite na kružni tok. Dobro obratite pažnju da bi nastavili pravo, jer ako nastavite levo i desno, zajebali ste se ozbiljno. Mi ćemo ući u raskrsnicu svesno. To jest u kružni tok. Može, može, može. Desni žmigavac, obavezno. Dajte desni pokazivač pravca, izvinjavam se. I odmah obilazite, odmah lijep pokazivač pravca. Pravo, treća, gas. Desni pokazivač pravca, vratite se u početnu poziciju, četvrta, gas, idemo. Šta ovo je aleluja? Alo, dečko, odluči se, hoćeš levo, hoćeš desno. E, garan, sad ću pogledati, klikar na telefon, nešto. 100%, gledaj kako vozi na pola bele trake. Ovo nikad nemoj da raditi. Je li telefon pada? No, nije, pa onda ludi. I evo na Čačak. Čačak? Čačak? Da li je ovo posljednji semafor? Da li je ovo posljednji semafor u Beogradu? Biće da jeste. Tačno 8.4 minuta i 592. kilometru od Pančeva. Definitivno se uključujemo na autoput. Na putovanje nemojte zaboraviti da ponesete novac, lična dokumenta, kofere, kese i torbe u koje ste spakovali stvari, hranu. I najvažnije, ponesite toaletni papir. Za sve ostalo, šta je sve potrebno od opreme za automobile i kolike su saobraćene kazne u drugim državama, proverite na sajtovima koji su specijalizovani za ta pitanja. Evo je putarina. Daleko, daleko od Obrenovca. I tačno na 77,5 km za sve one koje su, koji su resetovali kilometre na Tesli u Pančevu, da znaju tačno da na 77,5 km dolaze na putarinu u Obrenovcu. A za oni koji nisu to uradili, prepoznaće valjda naplatnu rampu. Jo? Neće valjda se zakucaju oni. Tag nije neophodan. Prolazi se naplatna rampa i bez taga, sačeka se, uzme se kartica. Ja imam tag, pa mogu da prođem brže. Koliko mi je ostalo para? 1300. I prošli smo naplatnu rampu. Tačno na 78,5 km. Punt još uvijek u dobroj kondiciji. Malo se zadihao. Zadisao. Zadihao. Malo se zadihao. Nije strašno, dobar je on. Prosječnom brzinom je 100 na sat. Klima radi, prozor blago otvoren. Ovo ne mogu sad kamion da prešlicam. Imam nekog Mercedesa koji napada. Evo ga, prolazi. Uđi! I sljedeći izlaz je Čačak. Posle toga, zabava. Stigli smo do Čačka. Sad ćemo još malo da se isključimo na ovu petlju. Kako god da se zove. Dužica 54 km.
Šteta što ovaj autoput nije gotov bar do Požege, da zaobiđemo onu gužu posle i da se što manje vozimo na običnom putu. Velika šteta. Da rezimiramo malo situaciju. Krenuli smo u 7 ujutru sa Tesla iz Pančeva. U 8 smo izašli iz Beograda. I evo 10 sati smo na izlazu sa autoputa. I sad ćeš malo da krene zabava. I što je bilo ravnog druma bilo, više nema. Sad će gore, dole, levo, desno, levo, desno. Ne valja praviti ove pauze, kad napriješ pauzu, posle se dalje ni ne vozi. Aj Boga mi upržilo je pošteno. Ima mnogo stepeni. Sigurno prešlo 30. Ajde, taj izlaz, desi. Eno, učari kablar ispred nas. Ajde da se maknemo i da krene sa Golgota. Pa dobro, kad se jednog dana bude završio taj autoput, za jedno 15, možda 20 godina, ajde, da bude u funkciji. Više nećemo nići. Odnosno, neko će morati da nam je vozi, da nas vozi. Pakovrać. A, tu je izlaz. U Pakovrać. To je mesto gde se vraćaju paketi. Pakovrać. Pakovanje, vrać. Imaš pakovanje, vratiš pakovanje. Odeš u Pakovrać i vratiš paket koji ti ne treba. U Zapadni Čačak za 500 metara. Što nas ne zanima uopšte. I još malo i stižemo na naplatnu rampu i onda pravac Užice. Posle nemamo uopšte autoputa? Nemamo autoputa sve do cevovoda. Posle kad uđemo u Crnu Goru, posle je, šta je tamo, moj koc Kolašin. I ono mesto kako se zove, nemam pojma, zaboravio sam. Ali imamo go navigaciju. Nema to još malo parča autoputa i nema više. Putarina. Ali imamo nekog odanden. Nema. Odanden zatvoren. Evo ga, ENP. Ja. Čekaj, prođem ENP. Računu 770, odlično. Biće i za nazad. Sad polako. Što ste uživali, uživali. Kako kažu oni mudri ljudi, nemojte žuriti. Obratite pažnju na saobraćaj. Nemojte preticati preko pune, dve pune linije. Vozite obazrivo. Dobro, uključili smo se na put za Užice. Teramo kroz Ovčarsko-Kablarsku klisuru. Ono što je bitno kada uđete u tunel, to je da naočare za sunce sklonite. A naočare ove koje nosite dioptriju njih ostavite. Nemojte da njih skidate da vam se ne zamuti pa da što ništa ne vidite. Slupate ne. Dakle, samo naočare za sunce se podižu. Jedno 5 cm iznad očeva. Naslonjene nove. Evo, izlazimo iz tunela, vraćamo ih nazad. Kao da ništa nije bilo.
ponovit ću to što je... Ja, evo, gužva, evo, prva gužva. Pa da li je ovo moguće? Evo, izašli smo iz tunela Ovčarsko-Kablarska klisura i skretanje za Ovčar banju. I evo nama, žuta traka. Bolje da mi podeli žuti trake, zavežemo oko glave i da vozimo normalno, nego... Pa bazaj! Jedni radovi na putu kod Iga i sada posle Ovčarsko-Kablarske klisure radovi. To je dva. Pa tamo sam mislio da će da prođem. 145 sekundi da prođemo ponovo. Ovo je treće stajanje, pa ljudi, pa nećemo do sutra stići, šta vam je? O, majko. Sad da sam u nekom kombiju, sad bi divljao, ne mogu, pa puno to divljam, nema mesta. Gledaj, Wagen, Rover, Wagen, Volvo. Dakle, ljudima pa, ah, im daj. Mare. Ovo ne računam. Ooo, Opel dobar, Peugeot dobar, Crossland, Škoda. Trebali smo da se igramo jedne igrice kad smo krenuli, viš to nismo se dogovorili, možda sad da krenemo odavde iz ove Ovčarsko-Kablarske klisure, da nabrojimo puntića koliko ima usput. Ko nabroji? Jedan, jel? Dakle, eto, to je dva, ajde. Dakle, ako nabrojimo 10, častimo se večerom. Ako ne nabrojimo 10, ne jedemo večeru 3 dana. Za sad je 2 puntića. Ali zato ćemo da ručamo večeru. Jel idemo? Evo, i tačno posle 2 dana, 3 sata, 28 minuta i 32 sekunde. Prolazimo pored radova. A, ovo je nešto za opštinu Požega, vidiš. Tu se nešto radi za opštinu Požega. I ulazimo u Tučkovo. Tučkovo. Žuta traka i dalje na snazi. Budite obazrivi. Nemojte srljati, nemojte preticati. Samo kad je isprekidana linija, pa i žut. Ali ne možeš, ide neki velik kamion. Ne znam što ovo smeta toliko u onim nekim videima koje sam gledao na YouTube-u. Kao ovo, belo-crveno, belo-crveno, belo-crveno. I kao kad voziš, kao s ove strane ti onda kao treperi. I onda ti ne možeš da... Zašto? Što ne vidim problem u tome, ni najmanje. Niti iritiran, niti problem, super da postoji da vidiš gde se nalazi. Možda trebali da farbaju crno. Ili belo skroz da ti šljašti. Ali treba nalaziti sve moguće zamerke. Sve. I ispred nas se pojavljuje kamenolom. I upravo prilazimo jednoj atrakciji koja je, pa, ja mislim da postoji u turističkoj organizaciji Srbije kao jedna od bitnih atrakcija u Srbiji koju obavezno treba obići. Jer gde god da ste u Srbiji, treba se dovesti do ove ili slične njoj, da se stane, da se pogleda, da se fotografiše. Evo je, kamenolom. Dakle, obavezno obiđite kamenolom. Možete se popiti gore tamo, sigurno bi selfie bio prvoklasan odande. Eno ime kućica za odmor tamo. Pa joj verujem da nije 20-30 evra prenoćište. Lepo imaš i zvuk i sliku. A i nije loš za radnu terapiju da se ljudi koji vole aktivne odmore, koji vole da budu uvek u nekom pokretu, da lepo svrate do kamenoloma. Obrate se upravi, oni im izađu susret, dogovore se, sve može zaradi neke pare.
Evo, Jelen Do. Jelen Do, kamenolom. Me izleta, ovaj sam moram kočit, prž. A, prž, vidi šta si me spustio na 50, prž. A, majka mu stara. Nemam ubrzanje. Kod punta je jako bitno da ima ubrzanje, da ima silnu inerciju za preticanje na ovakvim putima. Inače, nemam te snage da odjedan put pretek. Prž je napravio ozbiljnu kolonu. Iza mene ima sigurno jedno 200-300 metara automobila. I neće skreni nigdje. Ajde, prž ovdje sad skreni. Ajmo, prž. Evo je Požega. Užice. I evo ga Mustang. Sve sam bliži Užicu. Pa i nisam baš toliko blizu. Evo Požeg. A goj bode ko da vozi zid smrti. Idemo ka Užicu nezaustavljivo. Opa. Opa. Užice. Užice. Eno jedan hoće da izađe. Idemo brzo. Eno ga jedan uleće, preleći put. Onda brzo. Ukoliko ste promašili onaj kamenolom prethodni za svoj odmor, ispred nas, pred ulazak u samo Užice, postoji još jedan manji kamenolom. To je samo za elitno društvo, manje kapaciteta, visoka usluga. Bolje su krampovi, lopate, ašovi. Ima malo i dinamita koji može da se iskoristi radi treninga, ali bolje je možda onaj prethodni, ima više ljudi, više, bolje druženje u svakom slučaju. Na kraju uvek, kao na ranim akcijama, pesma, podele se nagrade, podele se garderoba, možda neko dobije patike udarničke. Ja, imamo traktor, vidi ga, kočenje naglo, traktor, idemo. Kad će da izmisla leteće traktore? Užice. Stigli smo u Užice. Neka železnička stanica. Gde nam je Prijepolje, Zlatibor. Idemo tamo. Se razmišljam, su mogli napraviti obilaznicu, ali gde da je napravi kada okolo brda sva, ovo je jedini način da postoji obilaznica. Jedini način da postoji obilaznica oko Užica. Evo, Zlatibor je Prijepolje. Bajna Bašta. Bajna Bašta je da se ide preko Bosne. O, što trzaš? Šta ti je punto? Vidu Užice pa se usplahirio. Ajde, smiri se. Videli smo još jednog punta, tri punta za sad. Od Pančeva do Užice. Evo. Pravo, desno Bajna Bašta. Pravo Prijepolje, Višegrad nećemo. I idemo Prijepolje. Evo na ga Užice. A kad smo u Užicu, moram da pozdravim moju koleginicu Irinu Vukotić, sa kojim sam imao čast da se upoznam na Velikom bratu. Radili smo Veliki mozak. Irina trenutno radi na Prvoj televiziji, Jutarnji program. Nešto lepo u Užicu.
prolazim ovim putem, uvijek mi glava okrenuta na desno, vozim lijim profilom. Vrlo nezgodno. To je napravo neko gledalo, nešto kad voziš da možeš i da gledaš u isto vrijeme, jer ne ide, opa, još tu sporavaju. Nezgodno je voziti lijim profilom, stvarno. Evo, kulica. I mi naš put nastavljamo tamo, na Zlatibor, Partizanske vode, Prijepolje, Nova Varoš, Brodarevo. Opa, ajmo punto, vidi ga, priteći će Megana. Idemo punto, treća, ajmo, bravo punto, idemo, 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 punto. Gazdo Panja, prešišali smo Reno Megana. Pa ovo je svojevrsni uspjeh za punto, bravo, bravo. I nalazimo na 6522 km, jedan mali tunel koji se zove Putevi Užice. Opa! Ukoliko ste se našli u Užicu, a promašili ste dva kamenoloma, pred vama je i treći kamenolom za putu za Zlatibor. Slobodno se obratite upravi kamenoloma, evo vidite ovdje možda i najviše turista trenutno ima. Vidite kolika je izmaglica, ponemo ovo, ovo je nevjerovatno. Dakle, svi ovi ljudi vole aktivan turizam, da dođu, da se opuste, da uživaju, vidite vi to. Pa ne pozdravit će neki dinara. Pa tu je aktivan turizam, tu dolaze ljudi da uživaju, da se odmaraju, da rade. Pa da, pravo uživanje. Letnje vrijeme provesti u kamenolomu, pa nema lepše. Dakle, imali smo jedan kamenolom posle Čačka, pa posle tamo pre Užica jedan, pa Požega valjda beše. I evo jedan posle Užica. Dakle, tri kamenoloma, tri rezorta za uživanje. Ljudi, ja razmišljam da prekinem svoje putovanje za da se vratim u ovaj rezort, da im ostavim sve pare. Da uživam, možda dobijem i udarničke patike na kraju. Pa nek ide život. Kad prolazite kroz tunel, naočare za sunce blago uzimite, no naočare sa dioptrijom. Kad izlazite iz tunela, naočare za sunce blago vratite preko naočare sa dioptrijom i ubacite u četvrtu brzinu. A smo se usprentrali više. I kreće. O, uvaljalo štut. Toliko zide u zgrade, ne mogu jedan put da se zide. Ovo put se ne zide. Vjerojatno ga zato i ne radi. Evo novi objekti. Evo tamo u daljini se i vide ski staza. Obilaznica, gužva, dakle ulazak na Zlatibor će obeležiti, ali crveno, to ima, ima temperaturu 45 stepeni koliko je crveno. Pa to je ulazak, pa da. Samo se ide na pa ni, čini mi se da ima neka obilaznica. Nešto radi. Zbog kružnog toka je ova gužva. Ova gužva je zbog kružnog toka. Ja, majko. A što se zida? A što se zida? Ja sam ipak više za kamenolom. Ne, ja sam više za kamenolom. Dakle, kamenolom, resort. I na uživanje. Evo, ovi ljudi ovdje treba da odu na more, da budu kažnjeni. Da budu kažnjeni, da se pošalju lepo. Evo, Crna Gora je blizu, Hrvatska. Aj neko odu u Crnu Goru.
da budu kažnjeni za to što radi. No, za ostalo ovako građane bi trebalo, eto, ti rezorti, tri smo imali prilike da vidimo usput. Idemo slobodan pad, kako ide. Da amblendujemo, ovo je meni amblendovo malo pre. Da mu amblendujem sad, pošto mi je amblendovo. Dobro, red je. Eno, neko i svira čak nekom koloni. Dakle, ovi ljudi stvarno... Pa ovi zide kao u Beograd, Pančevo i svim ostalim gradovima u Srbiji. Dakle, zide gde stignu, kupuju šta stignu, prave nam ruglo od ulica, prave nam ruglo od prirode. A, smo mi tu u London? Da, da. Imamo karusel. Tamo je. Ne okrećite glavu na levu stranu, samo gledajte desno. Ako pogledate levo, neće vam biti dobro. Evo, evo ovi Kawasaki ludaca, gle. Nema, oni teraju, oni ne pitaju, dakle, juu, pa popeli se već levo na brdo gore. To nikad nije bilo. Pa nije, pa jezivo kako nije. Pa ste še prijeli. Znaš što, vizuelno u redu, vizuelno, ajde, kažeš, nije to više kao što je bilo, ali... Postoji nekoliko stvari oko kojih... Ću malo da se pojačam. Joo, crtice. Dakle, vizualno nije kao što je bilo. Nije. Ne vidi se planina, ne vidi se šuma, vide se zgrade, to. Ali jedno pitanje. Gde otiče kanalizacija s ovog mesta? Kuda to ide? I gde to vodi? U Đetinju, ne, moguće. Ono, đubre Đetinju, da bi bolje rađale ribe i tako dalje. Mislim, to je, pa je Đetinju. Pa, verovatno da je to, ko poljoprivredi, ribarstvo je poljoprivreda, đubrenje je agrotehnička mera, i samim tim oni đubre vodu da bi se ribe više razmnožavale. Postavljam da je u tome stvar. Uđu u taj telefon. A, ne, ipak ovdje isto drugi semafor. Dakle, ovo su drugi radovi na putu, drugi semafor u sred Zlatibora. A, nije ko u Londonu. Ono je u Londonu i drugačiji. Ovaj karusele... Ne, karusele je ono što se vrti u krug. A ovo što se vrti ovako... Rusele ovako, a ovo je ovako. Pa, najpoštenije prema građanima ove države bi bilo da od Užica naprave jedan tunel koji će izaći u Novoj Varoši tamo. Da prođeš sve da ne vidiš ništa. I mira se. Dakle, nemaš pojma šta se događa na površini. Ti si u cevi. Prošao, sve mogu ti pričati bajke, jao što si zide, jao šta ima sve, ti nemaš pojma jer si kroz cev prošao, pokrio si se ušima i... Majko, pa i ovdje ćemo da čekamo 5232 minuta, sat, dana. Evo, za ovog nema zime, ovdje će skače svuda. Radi se kružni tok na petlji. Zlatibora. Ali evo, ovaj prž nema vremena da čeka. Obišli smo polutok. Ej, izašli smo iz Zlatibora, evo neka hotelčina. Ko u izgradnji. A ima neke sobice za izdavanje, ono, pola izgradnje, pola se izdaje. Uglavnom, prošli smo i nastavljamo put tamo. Ajmo, muzika, mala pauza da poravimo mozak od ovog. Više ni ne znam da li sam se spustio ili sam još uvijek na Zlatiboru. U svakom slučaju, Zlatarsko jezero.
sad vozim desnim potiljkom. Eno, vidi se krst, viš koliko je pala voda. Znam se da kažem da obratite pažnju da vidite krst iz vode koji viri, ali je opala, opao je nivo vode od suše. A i mnogo vode ljudi piju sad, žednje, toplota, pa se brže prazni. Ovo jezero napaja, ko zna koliko domaćinstava u Srbiji pijaćom vodom. Jako turističko mesto, baš jako. Iako imam zamerku što nemaju kamenolom, ali je jako. Samo krivudovo, te levo, te desno, te ovamo, te onamo. Evo, će da me, ajde, obiđi me, čoveče, više, si sretan. Ovo mi se zalepio, seo mi na zadnju, na zadnje sedište još pred 20 km. I uspeo je. Lepo, lepo, još malo, pa Nova Varoš, Prijepolje, Rudarevo, Vojkovac, Kolašin, ali je suša udarila, koliko se primeti. Ne može kamera da prebaci preko ograde, ja mogu malo se uzdignem pa da vidim. Baš je suša. Ali se isparila voda. Akumulacije se prazne. Šta ćemo piti? Nećemo imati vode. Panika, panika. A više ove krivine levo desno. Tri punta smo nabrali. Ti ove automobile, ove Mercedes i ova čuda u zemlji Srbiji, povijene vrata. I da, morate biti veoma ograničeni. Nemojte nikako biti neograničeni. Da bi vozili brzinama koje su određene 50 na sat, ali sad prekidamo 50, ali koliko smemo, ne znamo. Dakle, ako niste ograničeni, postanite. Pogotovo kad uđete u Crnu Goru, da ne bi plaćao, evo ga 50, evo ja sam sad ograničen. I ja ću da vozim 50. Priroda je fenomenalna. Uživajte u njoj dok vozite, vozite levim profilom, vozite desnim profilom. Uživajte u njoj. Šta vidite, vidite, šta ne vidite, ne vidite. Pa dobro, za jedno 15-20 godina kad prođe autoput do Beograd, bar, bari. Biće onda lako bude vas. Evo, novo ograničenje 30. Dakle, ljudi, ograničite se maksimalno. Ne srljajte. Pazite kako vozite. Dodajte gas samo u krajnjoj nuždi. Oho, puntić, oho. Nema da mi trzaš. Ajde, ajde, možeš ti to. Možeš ti to, penjamo se, možeš, možeš. O, vidi ga ono što je teo da ga izleti iz sunce. Tvoje, brž, opet brž. Brž su neki mnogo zeznuti igrači na ovom putu. E, sad ćemo na ovu Varoš, Šmalčice. Evo. Novo ograničenje mozga 40. Ali mora tako. Kad bi pustio da je voze kako misle, bilo bi tu mnogo sudar. Krivina. Lakat. Druga. Penise. Može puntić. Punturunto. Punto 13 godina, star 200,
340, 545, 541 km/h. Pola miliona km. Pa ćemo onda da vidimo da li ćemo da budujemo ili ne. Nećemo, stavit ću ga ja trajno za sebe. Levo Sjenica, desno Branoševac. Mi naš put nastavljamo Podgorica. Tako kaže, mi naš put nastavljamo. Mi idemo, evo ponovit ću. Levo Sjenica, desno Branoševac, mi Podgorica. Zato tu postoji jedna kraća pauza. Od moje varoši do ovde. Pre ulaska u Prepolje, restoran Zavičaj za pljeskavicu, za jednu kratku pauzu. Dobro, obloka. Prepolje, da. Da, imam koleginicu iz Prepolja, Danijelu Lazović, koja radi na Novoj televiziji, Nova RS, jutarnji program. Zajedno smo radili na Prvoj televiziji jedno vreme. Sve o svemu da nastavimo mi naš... Tako, sve o svemu da nastavimo naš put dalje. Oznajani tamo. Ne lezimo na... saobraćajni znak koji pokazuju da je jabuka desno, mi naš put nastavljamo tamo. Sad bi rekli, jao, kako to dobro što su ovde pokazali, sad da može za jabuku, nije bilo, pa ti morali smo okolo, pa sad može odmah ovdje se vidi. Evo, tu je znak, tu je sve, može jabuka, ko voli, gore, dole, gore, dole, gore, dole, preko Žabljaka, preko Durmitora, preko brda, planina i gora, jabuka, Herceg Novi, to je Prisan, uživanje je pravo na sebe. Ja nisam nešto ljubitelj da idem tim trasama gore, dole, gore, dole, gore, dole. Mislim da sam izbrojao kad sam išao jedan put tuda da se 7 puta penješ, 6 puta spuštaš ili 6 puta spuštaš, 7 puta penješ. Uglavnom, 6-7 puta si gore, dole, gore, dole, gore, dole. A sad ćemo dolinom Lima da vidimo tu što treba da bude neki zastoj. A, evo ga onaj stari, onaj znak za jabuku, ovuda su se ljudi zeznuli po ovuda, pa se onda ukreće. Mi smo se zeznuli, jedan put smo otišli dole, pa smo se vraćali. Ali sada ima tamo, na početku, da više nema zezanja, jabuka. Duše, mi spančno često idemo u jabuku, sad. Izađeo smo iz Prepolja, Danijela Lazović. Ćao, vidimo se, i sad idemo u jedno neistraženo područje koje bi trebalo da bude prepuno zaustavljanja semafora. Radom vam. Prošlo je ukupno 7 jutra, stada voškom 9, 10, 11, 12, 1, 2, 7 sati je trebalo da stignemo do ovde. Za sve ovo izustavljanje policajca i stajanjem u Prepolju da platim pola kazne. 7 sati i 3 pauze. Jedina je ulutšavajuća okolnost što delo je da nema gužve. Ali je zato priroda, kuće na brdu, eno resort kamenolom, još jedan gore vidi se. A prošli smo pored jednog resorta još između Nove Varoši i Prijepolja, tako da eto 4 resorta kamenoloma, jednoga 5 gore. Ovo je za planinare, ovi koji vole da se penju brdu, to je za njih resort.
Eto, planinari, da znate, i vi imate jedan kamenolom resort. Ko voli. Evo, i ovdje isto morate biti ograničeni. Vozite brzinom 50 sat. Pretežno. A jeste lepi prirodni, vidi se. Nije kao ona na Zlatiboru, ono što ne znaš gdje otiče, no... Koliko onaj komunalni je onaj fekalni otpad. Da li se vidi da je još nisu stigli, jel da? Pa propast, jel da? Ovo je kašeljica. Pa da, nije visu na pitanju i nije... Prometno nije pravo. Nije, nije. Ovo je onako više dele kao... Švajcarska se razgledica. Evo i četvrti zastoj. Četvrti radovi na putu pre granice. Ovi radovi bi trebali da su poslednji u Srbiji, a poćemo vidjeti koliko će ih još biti u Crnoj Gori. Ja, neće mi danas izgledati. Aj, bar preopšte, sad što je za pančeca da smo malo. Bar pre njega. Ajde, vrati, no osađamo. Bravo, majster. Ima da osađa, da ima. Gde ćeš ti, dečko? Dobar dan. Sve u redu. Go. Bićeš bolje kad se lepo okupamo. Hvala puno, prijatelj. I evo nas u Crnoj Gori, posle onoliko vremena, od 7 ujutru do 3 popodne. A velika gužva u pravcu za ulaz u Srbiju. Ali iz pravca Srbije u Crnu Goru, jedan automobil na granici, na graničnom prelazu Srbija, jedno desetak automobila, 15. Na graničnom prelazu Crna Gora. Dakle, namuči smo se pošteno. Zastoj, spora vozila, policija koja stvarno bespotrebno se zaustavila i naplatila kaznu. Pa onda plaćanje kazne, mali odmori i zato je ovoliko dugo trajalo. Mada je saobraćaj sam po sebi spor. Sad nas jedino čekaju novi radovi i izlazak na autoput. Ovdje je još veći oprez u smislu ograničenja. Ja ću trodupli oprez da ne bi plaćao još jednu kaznu. 658. stajanje. Entuzijazma više nema. 10 do 4. Mi još nismo stigli do Mojkovca. Kolona je krenula. A dokle će ovaj marš stići? Ko to zna? Samo da se domognemo cevi, to je glavna poenta današnje vožnje. Izgleda postala. Kad uđemo u cevovod, kao da smo stigli. Stigli smo u Mojkovac. Ovo je fenomenalna jedna stvar koju, kada sam primetio pre dve godine, kad sam ovdje prolazio, ostao sam zapanjen da su oni napravili trim stazu, šetalište, dobro, malo da se pokosi, sredi, ali moglo bi tu da bude neki teren, još dodatni. Biciklistička staza, fenomenalno. Fenol i teniski tereni. Fenomenalno. Imaju pokušane trave i igralište. Dakle, fenomenalno su uradili, stvarno, svaka im čast. Šta je najbitnije u ovako pasivnim krajevima, kojih u Srbiji ima koliko god hoćeš? Sadržaj. Ako nema sadržaja, ako nema čovjek da se zabavi na bilo koji način, zašto bi ostao tamo?
On ne može ništa bez države. Bez obzira na novce, na sve drugo. Nema gužve. Mora se pazi na brzinu. Malo ima gore-dole. Ali približavamo se Kolašinu. I vjerovatno novim radovima na putu. A napokon na putu za autoput. Napokon idemo ka Mateševu i autoputu. 5 sati je. Mnogo je prošlo od kako smo krenuli s onim zastojima, policijom, plaćanjem kazni. Što je dalje bespotrebno. Trebalo bi uskoro da se primaknemo tom autoputu. Radovi su svi gotovi. Nema više zastoja na ovoj donici. Ali još nismo prošli celu, još malo je ostalo. Ne bi trebalo da ima više. Ohohoj, ne deluje mi da ima... da ima radova, ima sa strane ponegde. Eno ga autoput, nema radova. Dakle, ono što je prošle godine činilo turiste nervoznim i sve dobronamernike koji putuju u Crnu Goru, u Podgoricu ovim putem, sad više nema. Samo jedan zastoj u Crnoj Gori. U Srbiji je bilo 4 ili 5. 4-5. I da, izbrali smo još jednog punkta. Sveukupno 4 punkta. Evo ga preko Pune, vidi, kazna. Evo još jedan, kazna. I sad ćemo kroz cevke da prođemo. Što je skroz zanimljivo. Dobro, nije neka gužva. Šta tamo ima 1, 2, vamo ima manje, da, idemo levo. Mi naš put nastavljamo levo. Evo ga. Prezdubatno dugme. Doći vam, doći, tikit. Evo ga, tikit. I idemo bar Podgorica, evo nas. Stižemo. Desno može, a? Može. Napokon. Autoputa. Bar Podgorica. Ti snimaš, znaš. Napokon bar Beograd. Nećemo za Beograd. Bar Podgorica. Pa dobro, odavde do Čačka, 10-15 godina, bit će to skroz u redu. Biće to skroz u redu. Evo ga. Hvala vam što vozite oprezno. 100 na sat. Ovde može da slušate radio Crnu Goru 1. Te ko slušaš radio Beograd 1, šta možeš da čuješ, ništa. Sad krećemo polako. Kroz ovaj veoma, veoma čudan autoput, odnosno ovu veoma, veoma čudnu delnicu autoputa. Možda neće ceo biti ovako, a možda i hoće. Da se vratim na Zlatibor. Evo, koliko ovi tuneli traju dugo, to su koliko su dugački. Dobro, ovaj kratko je 72 metra, ali ima duži. Nije, Boga mi je. 495 metara. I da podignemo načel. Tako ispod Zlatibora. Tunel. I na Novu Varoš. Što bi mi znali šta se tamo događa? Tek smo izašli iz jednog tunela.
tek smo izašli iz jednog tunela, evo ga drugi, vrati naočar, odloži naočar. Bogačke bre, ima se šašavite da vičete tunel, tunel. I da vratimo naočale. Evo, tek smo izašli iz jednog. Evo ga opet novi. Ovo je mali kratkić. Ovo neću, im dižem naočar. Evo malo sad bez tunela. Kilometar i pol, nema cijela 2 km bez tunela. 8, 9, 10 sati smo kola. Pa nije čudo što sam se ukočio. Evo jedan kratki. Trebalo je probiti ove tunele, nije to jednostavno. Dakle, ja nisam želeo da to obiđem, ali prijatelju 80 u tunelu, a piše 100, a voziš Golf, ne voziš Jug ili ti Punt. Mada to nema veze sa automobilom. Evo, tek izađo smo, evo ga noj. Tunel Kosman. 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 To je čovjek koji je kos. Želim da naglasim da je krajnje vreme za sve stanovnike, pa bar deo stanovnika u Srbiji, da počnu da se voze avionom. Da učine sve što mogu, da se ekonomska klima u Srbiji popravi i da putujemo avionima. Dakle, ovo dok se odvezeš, dovezeš, treba ti 15 sati da stigneš ti, znači da se vratiš, ne, ali da stigneš. Jedina je prednost što imaš mogućnost, ajde, da se vozikaš. Ali, ukočio sam se. A još imamo da putujemo odavde jedno 3 sata. Ne 3, ali 2 sata sigurno. Dok obiđemo Podgoricu, dok se popnemo na Cetinje, dok spustimo na Budvu, dok dođemo do one kružnog toka za Kotor i Tivat. Sve učinite da možete da letite avion. Zajebite ove vožnje kolima i ovo. Stanite na 589 km. Na 388 km imate rupu. Na 698 km izađite i zapalite svoj auto. Da, u nekom videoklipu kojeg sam gledao je neko objasnio kako smo dostigli najvišu tačku autoputa i sad idemo na dole. Više ne morate da dajete gas, možete izbacite iz brzine i samo spuštate na dole, ono je najviša tačka bila na toliko i toliko metri okoče se. 3 km auto, ovog tunela, pa cevovod, ali zanimljivo. Ne mislim ništa loše kad kažem cevovod, jer je čudno, stvarno. Kao da si u nekom problemu, pa moraš da se voziš ispod zemlje. Kod iznad tebe Zlatibor, a ti moraš da prođeš ispod da bi ga zaobiš. Što je Rado, pokojni Zoran Radmilović, imao onaj deo kad priča o metrovu. Mi idemo ovamo, govno idu ovamo. Tako je ovo sa Zlatibora. Mogu da sprovedu kroz tunel. Mi idemo ovamo, govno će da idu na ovamo. I šta je prostor? Može tu cevi da idu. Konačno i Podgorici 6 sati uveče. Još malo i punih 12 sati. Na putu za Cetinje. Ovo.
se ne slažu. Prvo, na putu za Cetinje, Budvu, pravac ka Kotoru ili pravac ka Tivtu, sve. U svakom slučaju, izlazimo iz Podgorice u 6 uveče, prođemo 486 km od Tesla iz Pančeva. Muke žive. Stigao smo u Cetinje u 6:30 uveče. Kružni tok, tj. Nismo ni stigli, proći ćemo pored Cetinje. Kružni tok. Ovo će da zastane. Budva. I cepamo ka Budvi. Napokon. Još malo i vidjet ćemo more. Put je dobar, ali je uspon za punta, boga mi, već težak. 7 sati, Budva, Bečići, more. Još malo je ostalo da se spustim. I stigo smo. Od 7 do 7, 12 sati, do mora. Lakat krivina. Boga mi, Budva se izgradila ozbiljno. Zlatibor da je pozaviti. Evo ka. Kružni, nekružni. Ajde. Ajde, šta radi on? O, Bože, Bože. Sad ide probijanje kroz Budvu. Koje je prilično nemilosrdno. To ima toliko, toliko automobila, toliko saobraćaja, da... Ajde, vozi, bato, vozi, šta ti je? Vozi. Ajde, vozi. Šta vam je, ljudi? Samo paziš nekog da ne ošineš i tera, jel? U bilo koje doba dana da uđeš u Budvu, s jedne strane da izađeš na drugu, ne možeš bez pola sata. Ako ne imač, pola sata sigurno. A to je, šta, kad nema saobraća, pređeš za 5 minuta. Pa ko u Beogradu kad gledaš. Kad nema saobraća, kad je noć, prođeš delove Beograda, kako hoćeš, a... I nivici smo živaca da stignemo i da završimo ovo. Dakle, namuči mi put i... Ujebo! Tako je, baci se, bato! To! To! Bravo! Vidi ga šta radi. Vidi ga, opa! Vidi ga! Opa! Hoće da izleti sa... A ne, na benzinsku, pum! Da. A, mangupe, vidi kako on to vozi aute. 9 sati. Kružni tok. Zativati Kotor. Stigli smo do njega. Jedva. Bili smo u koloni, sat i po vremena sudar je neki bio. Nije neki, nego bio je sudar. Sat i po vremena još nismo stigli u... Evo ga, 9 sati, još malo, sad ćemo se odvojiti za... Onda se ova deonica radi, proširuje se put ka Kotoru i kružni tok se radi uvedno. I napokon smo skrenuli ka u 20:54 minuta, dakle... Ovo danas je bilo prilično mučenje. Četiri... 14 sati. Četiri stajanje u Srbiji, jedno stajanje na ulazu u Crnu Goru. I onda sad, evo, ovo stajanje od više od sata i po vremena. Pred samo skretanje za...
Dakle, stigli smo u 9 uveče, 14 sati putovanja u predsezoni. Dakle, šta očekivati u samoj sezoni? Ko zna? Čekaj samo ovaj mamlaz da prođe. O, voze, pretiču ovo. Van zdraje pameti. Vidi ga ovaj reli. I toliko. Namuči se. Doviđenja, lako noć, prijatno.